komentira. Pa ništa, mislim, ne spominjamo neku češku, dogodi nam se isto slično danas. Mislim, nema komentara, mislim, očito jevi ga, ne znam što da kaj, nemamo tu kvalitetu, spodila se neka priča oko nas da mi nešto možemo, očito mi ništa ne možemo i to je tako. Što je bilo tebi? Nije meni ništa bilo, ne bi ja rekao da je bilo ništa. Očigledno je da nismo, da nije se niti jedan igrač razigrao osim Bojana, da je Bojan uvijek daje svoje igra dobro, očito niti jedan drugi igrač nije uhvatio neku formu iz prošlogodišnje sezone ili iz pripreme utakmice, ja ne znam što da kažem u vezi toga, ali eto, celokupna ta ekipa izgradili smo danas loše. Da se bar ovo u grupi dogodilo, ali nije dogodilo nam se ovdje gdje praktično opet idemo kući u to da smo mini finala. Kao što sam rekao, kad ovdje ta neka play utakmica, kad se mi uvijek ono nekako podbacimo i to je to, mislim, ne znam. Recimo, kako objašnjavaš to da si ostao u prvom polovremenu ili bez skoka i zezak si 15 minuta? Ne znam što da kažem na to. Mislim, čemu uopće to pitanje, zašto je ostao bez skoka? Nije uobičajno, je već slažiš. Nije uobičajno, ja sam dao sve, borio sam se od sebe, nekad nota se od sebe, tako da to znači. Nije prvi put da mi se to desilo, tako da nekad uvatiš jedan, dva, kod da to da si nula uvati, tako da. Slično kao protiv Srbije, neka za koja igra, se ti to ona u Rio, da mislim, četiri finala. Mislim da si... Dobro, ako mislim, ako to je tvoje mišljenje, onda ja... Ja mislim da nije tako. Ne bolje. Ja mislim da sam odigrao korektnu utakmicu i to je to. Da li možda taj... Nećeš ovaj.